će ove godine imati tri koncertne večeri, to je 28. 29. i 30. juli sa početkom u 20:30 u dvorištu Kurije. Mislimo da će nas vreme poslužiti. Ako slučajno bude lošeg vremena, imamo i rezervnu varijantu, znači sadit ćemo se u salu pozorišta. U četvrtak je folklorno veče. Imamo Elektro Porcelan iz Aranđelovca u gostima i ansambl Gusala, tako da imamo jedno dobro razigravanje pred muzičke večeri. Petak i subota su rezervisani za orkestre, bit će lepe muzike, bit će možda i nekih numera koje će biti iznenađenje i za same učesnike i kampa i fenoka, zato što nije još sve najavljeno, ali imamo neke lepe ideje i mislimo da će one u subotu imati svoju realizaciju. Mi smo već peti put, dakle, gosti ansambla Gusle iz Kikinde. Večera smo se predstavili sa našim programom, dakle, sa tri koreografije. To su igre iz Šumadije, koreografije Milana Maksimovića, igre iz Negotinske krajine, srpske igre Negotinske krajine, takođe koreografije Milana Maksimovića. I na kraju, dakle, našeg dela programa, publika će videti, dakle, igre iz Vladičinog Hana u koreografiji Neška Jovanovića. Što se tiče odziva publike, dakle, kao stari gosti, dobro smo poznati, dakle, publici i maksimalno smo zadovoljni i odzivom i prihvatanjem i drago nam je što kikinška publika, dakle, ne zaboravlja naše koreografije i što pozdravlja, dakle, velikim aplauzima, jer je ipak za naš trud i rad to najbolji, najlepši i glavni poklon.